U Palati Srbije u Beogradu održan je danas forum lokalnih lidera pod pokroviteljstvom NALED-a. Prisustvovali su predstavnici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, Razvojne agencije Srbije, NALED-a i opština i gradova. Ovom prilikom podstaknut je dijalog o uslovima poslovanja i jačanja kapaciteta lokalnih samouprava za podršku privredi i investicijama. Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota i potpredsjednik upravnog odbora NALED-a, u uvodnom obraćanju na forumu govorio je o neophodnosti uspostavljanja partnerskih odnosa sa privredom u cilju obezbeđivanja kvalitetnih servisa i unapređenja uslova za rad i poslovanja na lokalu, kao i o tome zašto je bitno da taj partnerski odnos neguje neko unutar lokalne samouprave poput specijalizovane jedinice za lokalni ekonomski razvoj. Mi smo Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj uspostavili pre nekih 7-8 godina u jednom projektu prekogranične saradnje i naravno odmah dali značaj adekvatan toj kancelariji. Pokušavamo da ljude obučimo i jedan od pripadnika kancelarije je prošao ovu obuku koju je navod pomenuo. Pored toga, naša kancelarija je uključena u mnoge projekte prekogranične saradnje, a moja lična zamjerka je da polako ta kancelarija više prerasta u kancelariju za upravljanje projektima nego time što se bave lokalnim ekonomskim razvojem, tako da je naš zadatak da u nekom narednom periodu poradimo i na tom prostoru napretka. Učesnici foruma sa ministarkom Anom Brnabić diskutovali su o lokalnom razvoju i investicijama. Tom prilikom dodeljeni su i sertifikati uspešnim polaznicima obuka, koje su sprovedene u saradnji NALED-a sa RAS-om. Danas smo dodelili 22 sertifikata ljudima koji treba da pomognu da kancelarije za lokalni ekonomski razvoj rade bolje. Kao što se rekao u onom prisutnom govoru, ja sam siguran da svi ti ljudi su svesni njihovog značaja. Te kancelarije već postoje, negde rade dobro, negde rade lošije i kao što smo zaključili, u stvari sve zavisi od tih ljudi koji su zaposleni u kancelarijama. I moja poruka je bila da u lokalnim samoupravama treba da vide gde im rade dobro kancelarije, gde ne rade dobro i da jednostavno menja ljude dok god ne doteraju te kancelarije na neki sistem efikasnosti koji je potreban. Ja sam potpuno siguran da ovi ljudi koji su prošli sertifikaciju će biti sposobni i od njih očekujemo zaista da pomogu da Srbija bude bolje mesto za ulaganje. Govoreći o kancelarijama za lokalni ekonomski razvoj, Tamara Jurin iz Razvojne agencije Srbije je rekla da postoji regionalna mreža. Ali da sad taj naš kapacitet ne bi bio takav kakav jeste da nemamo podršku jedinica lokalnih samouprava i kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Mnogo mi je važno da naglasim da nije jedini način naše saradnje podrška investitorima stranim ili domaćim, da nije jedini kolo sa kojim se krećemo podrška na taj način, nego i puno naših programa koje realizujemo i koji su namenjeni mikro, malim, srednjim preduzećima, početnicima, onima koji rade i onima kojima je takva podrška najpotrebnija. Na pitanja novinara o privrednoj klimi u Pirotu, gradonačelnik Vasić je naglasio da je ona odlična i znatno poboljšana u poslednjih nekoliko godina. Nekoliko je razloga za to, najpre izgradnja koridora 10. To je svakako značajno da država radi infrastrukturu. Pored toga, mi smo odskočili dosta zbog toga što je jedna velika multinacionalna kompanija u Pirotu prisutna i u zadnjih par godina investirala preko 250 milijuna eura. U toj investiciji smo učestvovali i mi, rešavajući ogromne probleme u infrastrukturi, komunikaciji sa državom, komunikaciji sa elektroprivredom Srbije, vodoprivredom, mnogim institucijama koji su uključeni i koji su bitni za privredni ambijent. Naravno, i mnoge naše procedure smo videli da nisu dobre, uspostavili nove procedure, razgovor sa privrednicima, prošli kroz sertifikaciju koja je ovde pomenjena, dakle dobili smo 2013. regionalni sertifikat kao jedna od prvih opština zajedno sa Rumom u regionu, to je dodeljeno u Zagrebu i mislim da sada mnogo bolje i efikasnije rešavamo probleme privrede nego što smo to radili možda pre 5, 6 ili 10 godina. O saradnji grada sa malim privrednicima je naglasio. Mislim da je dobra. Naravno da uvijek može da se uspostavi bolja saradnja. Imamo privredni savjet koji funkcioniše. Vodimo računa o tome da delimo neke lokalne podsticaje, kao što su naknade za teže kategorije zapošljivih lica. Imamo saradnju sa nekim malim investitorima, odnosno sa donatorima kao što je nemački Help,
preko 500 malih donacija smo u proteklih 7-8 godina podelili. Te donacije idu od oko 2 do 2,5 hiljade eura u opremi pre svega, ali imamo i komponentu vezanu za edukaciju tih malih privrednika. Uveli smo neke podsticajne mere, kao što sam rekao, kao to je stručna praksa za male privrednike, i oni koji grade proizvodne kapacitete, dakle ne trgovinske i uslužne, oslobođeni su svih naknada gradske uprave prilikom izgradnje objekata. Među dobitnicima sertifikata je i Nenad Petrović iz Pirotske lokalne samouprave, iz Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj. Prisutni gradonačelnici zajedno sa ministarkom Brnabić prisustvovali su uručenju sertifikata za predstavnike klera, koji po završetku obuke su stekli zvanje internog evaluatora za program sertifikacije opština i gradova po meri privrede u jugoistočnoj Evropi.